Znači, ovo što kaže Blagoje, to čas iz Bojanića odeš do Krčina. Znači, Lela, Cana i Neta, oni mora da su odavde išli u Krčinu. Što su išli u Krčinu? Oni su prodavali neke stare lonce, šerpe za brašno. Koja beše Nata? Nata bi se to najde. A da. A Cana? Cana je baba Saše Manića, Calina majka. A što, tamo ima neka pijaca ili nešto? A ne, nego im tu najbliže, a ne znam što, valjda su je ovo bilo gladno, nije imalo leba se jede. Neke okupacijske godine. I kaže Mirče, oni dolaze već. A bili, valjda se prezuvali, a u kafani Andra Vancaga. To je ovaj od Ratkovića preko puta, ja se njega se sećam. On umro kad sam ja bio dete. Andrija Angelina, jednog i drugog se sećam. To su Danetovi i Dankini, babi i deda. Dankin deda, znači i Danet. I ovaj, kako se zove, Dragec, ona plava što radila sa mnom što je u penziji. Znaš onu ženu, što ima šiške onako. Mora si je viđati negdje. Radila sa mnom, sad mi je penzionisala, bila mi šef. Dragica Tanasijadis. Njoj je deda, kako mu ime bilo, jebo ga otac. On je imao kafanu, on valjda držao gde je Minge. Ko je to? Dragičin deda. Bokovac. Sreta Bokovac. Sreten Bokovac, da bom. Ali to je bio neki pravi svet. I on i Andra Vancaga. I kaže, oni tu sa pevaljkama kafana. Ludilo i ove ne smeju duđu da se prezuju u kafanu. Od njih dvojice ih bilo strah. A tog Dragičinog dedu ovog, kako rekao sada se zove jebima, Sreta Bokovac. Njega kada vodili na streljanje ovo 21. oktobra. I kao bio ono u koloni za streljanje i onda ga vidi jedan Nemac što kocko s njim. O, kaže, barbut. I izvede ga iz kolone i on izvede nekog klinca. Kaže, ovo mi sin, bez veze dečko nekog njih. I tako posle kaže, ne valja se kocka, ne valja, da. To je glupo. I oni se, znači, tu nisu smeli se preziti od Srete Bokovca i ovog, i dođe ovamo, kaže, i pred kuća, a znaš koliko ima putem, bre, ovamo do Krčina, ideš Rekovac, prođeš, znači, Sabantu jednu, Mednu, Sabantu, Donju, Gornju, Ratković, Rekovac, Belušić, pa iza Belušića još tamo i dolaziš do... I kaže, uvati kiša ovde, a nosili brašno to u šarenicu, mislite ti priča. I kaže, jedu Mirče proju, kaže, pola crvena, pola, znaš kako je bilo one seljačke tkane torbice? Pola žuta, pola zelena, pola plava, koliko ima polovina? Jedno cijelo. Tako to sve. Ovo je zanimljivo. A zanimljiva priča. Dogodovština. I lekcije iz istorije. A. Vidio?